Pozdrav ljudi, evo nas ponovno u Pro Gaming i danas ćemo igrati Happy Wall i krećemo. Ne, ovo, evo idem još jedno probat, ne, ovo ne moguće. Evo, sad ja idem dalje sad. Ništa od toga, idemo još jednom. Ne moguće. Ovaj level je dobro ocjenjen, možda reći dobar. Ja, nije ok. Ne. Eto. Evo, teško. Ne. Pa daj. Možemo dalje proći vuk. Ne. Zapao sam. Nisam. Evo ga. Evo. I da. Moramo. Nisam. Ups. Morat ćemo ponoviti ovo. Ne. Kako sam prepisao prošlo? Idemo dalje. I prešli smo i ovaj level. Idemo dalje. Što je ovo? Ajde. Aha. Ne. Evo tako. Ne.
Kako nije mrtav? A ne. Ja ne mogu. Idemo još jednom. Ne. Tako ćemo ovo. Ne. Ne mogu se baciti dolje. Idemo vidjeti šta još ima. Dio, ne. Aha. Šta sad? Ne, ovo nema kraja tu sigurno. Samo tamo. Ne, nema kraja. Ne. Ovo inače dosta zanimljivo, znači, evo opet. Fuck. Znači, dobar. Ne opet. Pa daj, kako uvijek to pogodim? Ne. Čekaj, aha, tamo je tu win, kao treba bi baciti tamo preko. Da mi se ne mogu znači. Evo ga. Evo vode. A ne. Ne mogu ovo. I idemo tu. Ne. Malo nam je trebalo da ovo ovaj nivo riješimo. Idemo praviti ponovno. Idemo. To 5 sekundi ravno. I ljudi moji, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidio novi klip, znači nova igrica i lajkajte, subscribeajte, nabacite komentar i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!